sve bilo u redu do onog trenutka kad si zaboravio sve ono što sam te učio, a to je da je ovo važnije od ovog ovde, bre. Pa po tebi najbolje se ja uštrojim i onda sam završio posao. Ti si posao završio od Bugarina. Sad je pitanje šta ćemo dalje.